Otkako je pre više od 8 meseci hermetički zatvoren, situacija se u gerontološkom centru nije menjala. Posete stanarima i dalje nisu dozvoljene, a porodice jednom nedeljno donose pakete koji pre nego što dođu do korisnika prođu niz procedura kako bi se sprečio unos virusa. Mere koje su na snazi od 13. marta i dalje su aktuelne, a sve u skladu sa instrukcijama lokalnog, pokrajinskog i republičkog kriznog štaba, poručuju iz rukovodstva gerontološkog centra. Korisnici jesu jako dugo zatvoreni, naravno i oni su svesni da je ovo u njihovom interesu, da mi činimo sve, pošto je nama uvek na prvom mestu briga o korisnicima. Imamo procedure, kažem instrukcije koje dobijamo, stalno smo u kontaktu i to se striktno poštuje. Tu negde ja mislim da ima oko 50 radnji koje mi sprovodimo što se tiče i paketa i korisnika pri njihovom ulasku i izlasku ukoliko je neophodno. Naravno što se tiče kontrole doktora i svega ostalo. Iako je uprkos svim merama virus letos ipak uspeo da uđe u jedan od domova, naša sagovornica ističe da je situacija sada pod kontrolom. Naravno i tada isto kao i sada mi smo preduzeli sve mere koje su neophodne, kažem instrukcije koje dobijamo u cilju sprečavanja i ulaska virusa u domove. Desilo se, sprečili smo, što kaže, dobro smo prošli, tako da za sad je sve pod kontrolom. Za zaposlene mi imamo strogo kontrolisane instrukcije pri dolasku, odlasku na posao, ponašanje van radnog vremena, tako da to svi naši zaposleni poštuju. Kada su gerontološki klubovi u pitanju, oni za sada i dalje rade, ali u skladu sa ograničenjima koje se odnose na broj osoba koje istovremeno mogu da borave u zatvorenom prostoru. Klubovi i dalje rade dok to ne znamo, naravno dok ne dobijemo nove instrukcije u strogo kontrolisanim uslovima kako je propisano i rečeno tako se radi. Poštuje se i broj korisnika i broj članova koji dolaze, zaposlenih i tako. Kako će se rad klubova u budućnosti odvijati zavisi od razvoja situacije i eventualnog pooštravanja mera, dodaje naša sagovornica.